I pozdrav ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu Minecrafta, sa vama je Alexa Best i danas igramo Snakes. Ja mislim da znate šta je Snakes. Igrali ste sigurno one zmijice na maminom i tatinom telefonu. Ili na vašim, na onim starim telefonima. Sad kako... ne. I ništa, mrtvi smo. Ok, imao sam 2 killa i first blood, tako da to i nije toliko loše. Sad ćemo sačekamo da se završi ova partija. Zato što ovo i ne traje toliko dugo ova igra. Znači, ništa posebno. Inače, tu pored mene je Lazar, mada danas neće ništa priča. Samo se pozdravi, Lazare. Lazare. Nešto čuti. Ćao. Ok, evo, pozdravio se, dobro je. Sad da vidimo ko će pobedi, mada ja najviše mislim da će pobedi ovaj kao ne ovaj svetlo zeleni, nego ovaj šućmorasto zeleni. I naravno pobedio. Ok ljudi, idemo u sljedeću partiju. Sad ćemo da imamo, možda sam dobio neki game found, mada ja to nikad ne dobijem, ne znam zašto. Možda zašto nemam sreće. I inače u ovoj igri nikad ne možete da dobijete nikakve bukvalno nikakve gemove. Šta sam ono htjela da kažem? Znači bukvalno nikakve gemove ne možete da dobijete, nešto slabo se dobija. I šta sam još htjela da kažem? I da, u ovu igru, znači tu ljudi mnogo malo ulaze, retko kad ulaze ljudi. Znači ako ubodete igru, onda možete da igrate koliko hoćete, zato što tu uglavnom ljudi ostanu da gledaju do kraja i onda kao igraju sveće. Ako sam razumio što hoću da kažem, ovaj player teams, kao da uđem u taj tim. I inače, snimio sam jedan klip sa Lazarom, to ću da izbacim ili pre ili posle ovoga. I što sam još to da kažem, snimio sam klip sa mojim drugarom Adrianom, što sam rekao u prvoj epizodi. Tako da to će da izađe danas. Ne znam, zapravo, ne znam, vidjet ću kad ću sve ovo da izbacim, pošto imam već 3 pripremljena klipa, pa sad ne znam koji ću kako da rasporedim. Jedan sutra, jedan danas i tako to. Ok. I još jedna stvar, našli smo partnera, znači on će snimati sa nama, neću vam reći još uvijek ko je, ali vidjet ćete i sami. Dobro, to bi bilo to od tih informacija. Pa, hajmo počnemo još jednu partiju. Gdje su oni slajmovi? Ne. Ne, evo ga. Sigurno smo jako kratki zato što nijednog ovog nisam pojao, mada ne znam. To, zapucao se ovaj jedan u mene. To je najbolje ovako da im presečete, ali izgleda da sam ja u nekog udario. Nisam primetio u koga, tako da, evo, 5. smo mjesto, kao što vidite. Sad ćemo vidjeti ko će ovdje pobedi, ali vidite, stvarno izgleda kao zmijice kad gledate ovako iz visine. Ali ne vide se cijele, tako da... Sad ne znam koje su oni komande u komandnim blokovima koristili za ovo, ali stvarno ovo je sve odlično napravljeno i sviđa mi se dosta. Snimat ćemo još jednu partiju posle ove, pa ćemo završiti epizodu. I dobro. Ovaj lik je povedio, ove roze. Bez potejnice. Ok. Inače, ja mislim da ljudi, jedan klip koji sam postavio, mislim da će se to ljudima svidjeti. Stvarno pogledajte taj klip kako promeniti ime na premium, radi 100%, probao sam. Znači, samo to uradite i ako hoćete vratiti se na staro, samo isto uradite, samo postavite to ime opet
znači to je stvarno odlično i eto, to bi bilo to. Game kreće za 27 sekundi, ima nas 8, zašto me veliko laguju? Ne laguju. Zašto mi delo upalo da laguju, ali su svi stajali u mestu. Evo ga već što sam radi, šta? Okej, znači čudimo što me ova mini igra ne laguje, ne znam kako, ali super je to stvarno. Ja sam stvarno mislio da će mi ova mini igra lagovati zato što kao tu ima ovih puno ovih kao stvari. Da, ovo je dobra ideja što sam sad uradio, tako ću da igram. Bolje mi je iskreno. Moj mić. Evo je moj. Tako. Nego su meni čudni oni likovi koji ne znaju da promene skin. Kad već igraju ovdje i ne umeju da promene skin. Ali, moja teorija o tome je da oni znaju da promene skin, nego da su kao uzeli neki hakovan account. Ne, jao, kako sam glup, sad sam treći valjda. I mislim da će ovaj Res Plays opet da pobedi. I pobedio ovaj Res Plays, mi smo treći. Ne znam da li da odigramo još jednu. To se lako prekašlja ovdje. Pa da, odigrat ćemo još jednu. Moram sad da sačekamo da uđu igrači. Valjda sa 8 igrača može da počne game. Koliko ja znam. Inače nisam dao nijedan kit u ovoj igri, zato što iskreno nije neka igra koju pretjerano volim. Bukvalno ovo mi je prvi ili drugi put da sam ušao u ovaj Snake. Da, šta sam još htio da kažem, valjda sam mi rekao, planiram da kupim neki rank, znači barem hero da bude. Sad, ako neću kupujem ultra nije ništa poseban. Ako dobijem više subscribera, znači jedno barem oko 1000, znači 1000 barem, kupit ću Legend rank, zato što onda možemo praviti one servere na kojima će biti bar po jedno 50 igrača sigurno ako nas bude 1000 na subscribera. I moći ćemo tu da igramo, tako da nadam se da će se lepo zabaviti ako uopšte dođemo do te cifre, tako da vidjet ćemo sve to. Ja se trudim da klipovi budu što kvalitetniji, što više mogu. I to bi bilo to. Znači, inače, šta sam htio da kažem, taj partner kog ja imam, on ima Legend rank, tako da to je super. Moći ćemo kod njega da igram, znači možda s njim budem kao pravio server, pa onda mene samo bude dodavao za admina. Najverovatnije ćemo tako da radimo. Ili ću ja da kupim moj Legend, znači razmišljam se sve vreme. Ali najverovatnije ću ja kupiti moj Legend jer... Dobro, nije sad to toliko ni bitno. Evo, ovo već da presečemo put. Nego mi je kad... to. Pazi. Joj. Joj, dobro je. Sad moram da se pazim, jer je to! Ne znam da ova lava može meni išta da uredi. Ok, osigurano nam je treće mjesto. Nestani. Ovaj lik je umro. Drugo mjesto nam je osigurano.
E sad, moram da se pazim da sam sebe ne ubijem. Ne, ja planiram sad da mu presečem put, ali dobro je. To! Yes, pobjeda. Odlično. Ok ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu. Nadam se da ste uživali i vidimo se u nekoj sljedećoj epizodi. Pozdrav ljudi!